Diplomatski sukob Turske sa pojedinim zemljama Evropske unije mogao bi da eskalira posle najave predsednika Recepa Tayyipa Erdogana da će zvaničan Ankara prema Evropi pustiti milione izbjeglica. Mogu li te pretnje da se obistine? Koliko region strahuje od novog talasa izbjeglica? Da li je Srbija spremna za još jedan nalet prognanih? Samo su neke od pitanja za gosta naše programa, Radoša Đurovića. On je direktor Centra za pružanje pomoći tražiocima azila, Dejana Jovanovića sa Fakulteta političkih nauka i Ivana Miškovića iz Komisarijata za izbjeglice. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Radoše, koliko sada imamo ovde migranata u Srbiji? Pa imamo, ne znam se tačno, naravno, jako je teško utvrditi, ali negde, da kažem, između 6 i 8 hiljada po procenama našeg centra se ljudi nalazi u našoj zemlji. Od toga, to će i kolega iz komisarijata da kaže, bolje, 6 i po hiljada se nalaze u smeštaju, ostali se nalaze van smeštaja. Da li ima još tu mesta u smeštaju ili su prebukirane kapacitete? Ja, po onome što mi vidimo na terenu, kapaciteti su puni, ima nekih oscilacija, otvori se neko slobodno mesto zbog dnevne fluktuacije, ali generalno nema za sve ljude koje vidimo naš bolci. I kada zbog dnevne politike čujete ovakve najave koje zvuče, pustit ćemo na milione još ljudi, što ste prvo pomislili? Pa, moram da kažem da ne vidim da će to biti tako odmah jasno i realno. Ako bi se i desilo, to je proces, ima vremena, ali sigurno da Srbija, ono što je glavni zaključak, ne može da zadrži interkontinentalnu migraciju ili da prihvati desetine ili stotine hiljada ljudi novih koji dođu, to je daleko iznad naših i kapaciteta i mogućnosti. Kako došlo u stvari do zaoštravanja diplomatskih odnosa između Nemačke, Holandije i Turske? Šta se tu dogodilo? Imamo utisak nekako naglo, odjednom. Da. Potrebno je objasniti uzroke nekih pojava. Mi često vidimo samo manifestacije. Dakle, zaista to je izgledalo kao da je odjednom taj sukob buknuo. Međutim, potrebno je da pokušamo da objasnimo kako je došlo do akcija Turske države koje su izazvale takvu reakciju evropskih država. Pa u aprilu, 16. aprila tačnije, predstoji referendum u Turskoj o proširenju predsjedničkih ovlašćenja koje Erdogan planira da sprovede. Da bi taj referendum uspeo, on se dobro oslanja na turske državljane u okviru Evropske unije. Mi imamo oko, Nemačka tačnije, oko 1,4 miliona turskih državljana koji žive tu. To je ogroman broj. To je ogroman broj. Cifra od oko 4 miliona naturalizovanih, da kažem, građana Turaka u Nemačkoj je, dakle, mnogo šira, ali od te brojke 1,4 miliona je državljan Turske. Da li upravo zato Turska želi da organizuje određene događaje na teritoriji tih zemalja? Apsolutno. I Nemačka je bila prva koja odbila političke skupove na svojoj teritoriji, zato što, jeli, je to nešto što se zapravo ne radi na taj način na koji je Erdogan hteo da uradi. A zašto Erdogan dolazi u tu situaciju da rizikuje zatezanje tako oštro? Sve možemo da potražimo kada su u pitanju ti događaji u julskom neuspelom puču prošle godine. Dakle, od tada postoji blago, ali konstantno zahlađenje odnosa Turske i njenih NATO saveznika. U isto vreme mi imamo razvijanje odnosa između Turske i Rusije. Evo, pre 5 dana Čavušoglu je razgovarao sa Rusima o dobijanju PVO sistema S-400. Rusi treba da izgrade novu nuklearnu centralu u Turskoj. Rusija i Turska aktivno sarađuju na sprovođenju mira i borbi protiv terorizma u Siriji. Dakle, sa jedne strane imamo to, sa druge strane imamo, da kažem, kritički odnos zapadnih saveznika Turske prema namerama Erdogana da proširi svoje ovlašćenja i da islamizuje ono što smo mi do sada znali kao sekularnu Tursku. Tako da tu postoji dosta procesa koji se dešavaju, koji stoje kao u pozadini svega ovoga. Ovo što mi danas vidimo je manifestacija dubljih problema koje su geopolitičke prirode. Dobro, hvala vam na ovom pojašnjenju. Doćemo i dotle i analizirat ćemo posebno detaljno ovaj video koji se odnosi na Rusiju. Kako ste vi, Ivane, reagovali kada ste čuli ove najave ili pretnje iz Turske? Kakva je sada situacija kada reču o migrantima u Srbiji? Gde ima najviše ljudi?
U suštini, ja bih se samo nadovezao na kolegu Đurovića, država zna koliko ima imigranata, posebno koliko ima u zvaničnim smeštajnim kapacitetima koje vodi Komesarijat za izbjeglice i imigracije. Na današnji dan to je 6758 ljudi, očekuje 2700 muškaraca, nešto više od 1000 žena, oko 3000 maloletnika. A kako smo reagovali u suštini, mi ne možemo da pričamo u ime Turske Evrope, u ime Turske, u ime tog nekog nazovite sukova između Turske Evrope. Mi pričamo u ime srpskih organa šta mi radimo i kako izlazimo na kraj sa celom ovom situacijom. Dobro, ali da li ste spremni za potencijalno novo proleće koje sa sobom donosi izbjeglice? U suštini, Srbija je spremna na svaki scenarij jer mora da bude spremna. Ovde vas niko ne pita da li ste spremni. Već ako vam dođu ljudi, šta ćete da radite sa njima? Kada je počela, da kažem, posljednja ovaj povećan priliv migranata sredinom 2015. godine, od tog momenta do sada prošlo je više milion ljudi kroz našu teritoriju. Da li smo bili spremni? Pa bili smo spremni, pokazali smo da jesmo, obezbedili smo urgentni prihvat za sve te ljude, obezbedili smo smeštaj za sve te ljude koji su ostali, ponovit ću, u momentu ih je više od 6700, mi slušamo i šta drugi rade, ponašamo se takođe i u skladu sa ponašanjem ostalih zemalja na ruti. Znači, znamo koliko ima migranata. I ne ponašamo se baš isto. Drugi dižu u bodljikave zidove, veoma su oštri u verbalnom smislu u toj retorici koja se odnosi na izbjeglice. Mi smo i dalje ovde hrišćanski potpuno mekog srca i potpuno ispravnim nekako stavom. To je naš utisak. Ja bih rekao da je ovo bila prilika da svako pokaže svoje evropske vrednosti za koje se zalaže, u koje veruje i kako će izaći na kraj sa ovom novonastalom situacijom. Mi smo izašli na kraj pokazivanju jednog visokog stepena tolerancije i gostoprinstvom. Neki drugi su podigli žice sa žiletima, neki drugi su podigli treće zidove. Tako da mi smo pokazali jedno pristojno i humano lice. Da li vama u nekoj situaciji i vama palo na pamet da predložite nekome, pa možda i te boljikave žice i nisu loše rešenje ili ne? Ja mislim da žice uopšte nisu rešenje i ograde, one i u praksi ne funkcionišu, samo povećavaju patnju, muku tih ljudi, odnosno usporavaju ceo proces, ali konačno ga ne zaustavljaju. Vidite, Mađari sada dižu drugu ogradu, jer ne mogu da zaustave ljude ni sa prvom, iako ulažu ogromna sredstva da zaustave ljude. Usporili su, to je problem za našu zemlju, ne samo za izbeglice, ja se ljudi duže zadržavaju, ali ja lično i ispred naših centra mi ne vidimo da žica može bilo koga da zaustavi s druge strane. Nema efekta. Nema u poređenju sa kapacitetima, sa vremenom. Znači, ljudi idu dalje, samo gurate ljudi u ruke krijumčara. I to je situacija koju mi vidimo i na terenu. Sa novim ogradama i restrikcijama, izbeglici i migranti nekako polako su upućeni na krijumčare, na kriminalce koji im onda naplaćuju te usluge. I evo ilustrativno mogu reći da su cene da se uđe u Mađarsku, prilike 2400 evra, da uđete uspešno u Mađarsku i da nastavite put dalje. Što je mnogo za osobu jednu. Koja bi ušla takav, to je po osobi toliko naplaćeno. Tako da, definitivno, igra se na ruku krijumčara. Naravno, usporava se taj talas migracije, ali kada vi to pogledate, vi vidite u stvari Srbiju kao jednu zemlju u posebno osetljivom položaju, jer je s jedne strane ograda, s druge strane zemlje, koje ne sarađuju tako intenzivno po pitanju upravljanja migracije. Da li i vi očekujete, odnosno osjećate ovog trenutka potpuno jasnu podršku Evropske unije na svim poljima, od finansije do logistike, materijalne pomoći? Potrebe, kada je reč o zbrinjavanju ovih ljudi i svemu što ide i da ispoštujemo sve te standarde UNHCR-ove i ostale standarde, potrebe jesu velike. Evropska pomoć do sada jeste bila značajna. Ona iznosi više od 50 miliona evra. Ali ono što nama zaista nedostaje jeste... Ali kako je to reč značajna? Niste rekli potpuna, sveobuhvatna? Nastavak sledi. Ono što fali, što bi nam pomoglo, nije tu samo reč više ni o novcu, jeste jedinstven evropski odgovor kuda ide ova kriza, kuda ide ove migracije. I mi smo sada bili svedoci različitih odgovora različitih država u okviru Evropske unije. Ono što bi olakšalo ovu situaciju jeste potpuno sprovođenje ovog ugovora, odnosno dogovora između Turske i Evropske unije, zatim taj neki potencijalni dogovor Evropske unije sa Pakistanom i Afganistanom o readmisiji građana tih zemalja i zaista jedan konzistentan, jedinstven evropski odgovor kako se baviti na najbolji način ovim izazovima koje nose migracije. To je za sada izostalo. Znači, novca je bilo, novca treba još u svakom slučaju, ali prvenstveno fali jedinstvena politika Evropske unije. Zašto nemate jedinstvene politike? Kakav je vaš stav? Jer vi očekujete iz dana u dan taj jasan odgovor, kao što kaže naš zagovornik iz Evropske unije? Pa, nažalost, još uvek ne, zbog okolnosti koje su sasvim jasne da konsenzusa nema, da ovo postaje sve više problem pojedinih zemalja koje se nalaze na ruti.
da postoje odgovori sada zemalja koji su sve restriktivni, ali u stvari nekako ono što posebno brine jeste ta situacija u kojoj se naša zemlja nalazi. Ona nije članica Evropske unije, tako da i odluke i preporuke koje mi dobijamo su u stvari samo na nivou preporuka i poruke nisu obavezujuće. S druge strane, mi ne možemo da računamo na takvu solidarnost kakva postoji među državama, članicama. S treće strane, mi smo na obodu, na samoj granici i Šengenskoj i granici Evropske unije, što nastavlja na braniku i nastavlja tu upravo jednu, tako kažem, tampon zonu. Naravno, kada pogledate i koncept upravljanja migracijom uopšte, vi vidite da migracija se uvek upravlja kroz neke tampon zone ili sistem povezanih sudova. Tako da nekako kada pogledate ovu situaciju i kod nas, vi vidite da već sada imate neku prvu zonu možda u Turskoj, Bugarskoj, Grčkoj, drugu zonu Srbije, Makedonije, tako da i tu možda u nekom budućem scenariju priliva ljudi, stvari su očigledne da kada imate ogradu na mađarskoj granici i teško prohodnu hrvatsku granicu, da postoji jedna velika opasnost da u slučaju da ljudi krenu, da se duže i više zadržavaju kod nas. Analitičari ocenjuju da Turska ne bi mogla to da radi, da nema dobra leđa i da nema upravo taj vetru leđa. Da li on dolazi sa istoka upravo od same Rusije? A Turska koristi ovu situaciju, to je takođe jedna od ocena za dalji obračun sa Evropskom unijom, a sama Evropska unija opet ne voli, pod znacima navoda, Tursku, zato što ona ima taj ogroman preteći potencijal i pregovarački potencijal u obliku živih ljudi migranata. Da, nezahvalno je govoriti o tome na taj način, zato što jako surovo to zvuče, međutim niste daleko od istine, Srđane, to je, nažalost, u dobroj meri tačno. Kako da ubacimo u ceo ovaj geopolitički kontekst ovo što su moji sagovornici jako lepo izložili, to je upravo to što ste mi rekli, taj ucenjivački kapacitet Turske u odnosu prema Evropskoj uniji. Mi imamo izjave Erdogana koje su jako oštre, blago rečeno. Dakle, povratak nacizmu u Nemačku, citiram, banditske države Evrope i tako dalje, koje se zadnjih dana provijaju kroz medije i tako dalje. Problem je u tome što Turska zapravo zaista to može da uradi. Ne znam koliko bi to tehnički bilo izvodljivo da toliki broj ljudi odjednom, ali dovoljno da oni puste da oni počnu da dolaze. Dakle, kolega je spomenuo taj sporazum između Evropske unije i Turske koji je jako bitan. Ministar za evropska pitanja Turske, Čelik, je spomenuo da bi Turska trebala da preispita taj sporazum. Ukoliko bi se taj sporazum prekinuo koji podrazumeva, ajde da kažemo, preuzimanje legalnih azilanata iz Turske, a da mi Turskoj vraćamo, ako se ne varam, ispravite me ako grešim, one koji su nelegalno prešli iz Turske u Evropsku uniju, to jest ka Evropskoj uniji. Ukoliko bi se taj sporazum poništio, ukoliko bi se sredstva koje je Evropska unija obećala Turskoj poništila i tako dalje, mi bismo bili u velikom problemu, pre svega bezbednostnom, a onda i logističkom, kao što je moj sagovornik prethodni to spomenuo. Dakle, da li Srbija može da primi toliko ljudi, pa čak i kao tranzitne... Koja može da bude politička posledica svega toga? Da li je to nekako naglo preko noći jačanje desnice u Evropi koja preti, ajde, da iskoristim taj termin, da dobije sve izbore? Da, pa evo, jutro smo baš dobili vest da Geert Wilders u Holandiji nije dobio onoliko podrške glasova koliko se možda očekivalo, ali pazite, to je opet mnogo. On je po prvim rezultatima druga stranka po snazi u parlamentu. Međutim, nije to glavna opasnost, da tako kažemo, po sadašnji sistem Evropske unije, da krajnja desnica dođe na vlast. Ona i ne mora da dođe na vlast. Vi, dakle, sadašnji premijer koji je pobedio na izborima je taj isti premijer koji je tursku ministarku bukvalno vratio u Tursku. To je ista ta vlada koja zabranjuje skupove Turskoj. Dovoljno je da postoji dovoljno jaka krajnja desnica u nekom političkom životu neke države i da ona vrši pritisak na, ajde da kažemo, mainstream, da se stvari menjaju. Dakle, mi ne moramo da dobijemo pobedu takvih ljudi na izborima. Dovoljno je da se mainstream promeni u dovoljnoj meri kako bi ublažio taj. Kao što recimo Cipras bi se sigurno drugačije ponašao prema, kao levičar iskreni u Grčkoj, recimo prema Makedoniji i prema ostalim pitanjima, da nema u parlamentu Zlatnu zoru, partiju krajnje desnice,
koja na svaki njegov, da kažemo, potez koji bi se mogao predstaviti kao ugrožavanje nacionalnih interesa jako ekstremno reaguje. U strahu od jačanja krajnje desnice stoji zapravo u toj osnovi stoji promjena mainstreama. Tako da mi možemo da dobijemo promjenu mainstreama kao što se desi u SAD-u. I mislim da bi trebalo mi kao politička zajednica koja nije mnogo velika, govorimo o Srbiji, da imamo u vidu to, da se stvari menjaju i da ne prespavamo ponovo neku veliku promjenu kao što smo prespavili pad Berlinskog zida. Kao po običaju, tako je, da. Tako je, tako da. Dolazi lepše vreme, da li je sada mnogo lakše nego kada je bilo zimus, sećate se, nedavno, minus 10, minus 15. U svakom slučaju jeste lakše, ali i jeftinije, jer su troškovi održavanja, funkcionisanja centara mnogo, mnogo manji. Samim tim kad nemate troškove za grejanje, ne trošite ni toliko tople vode, tako da, ali u svakom slučaju, koji ovom poslom zna da se već sada razmišlja o novoj zimi i kako se pripremiti za novu zimu, jer je zima najveći neprijatelj ove priče. Tako da jeste lakše, jeste i jeftinije. Da, sastanak u Sarajevu danas, da li će oni tamo razgovarati i o ovim gorućim problemima, jer to očekujete, jer to može uopšte da se reši na tom sastanku, ili je Brisel kao administracioni centar Evrope jedina adresa nekako, što mislite? Ja bih rekao da je za nas Brisel glavni pregovarač, glavna adresa. S druge strane, samo bih se osvrnuo i na ovaj ugovor između Evrope i Turske. To jeste ugovor koji, da kažem, privremeno rešava pitanje velikog priliva ljudi. S druge strane, treba znati da i ukoliko bi Turci želeli da raskrste s takvim ugovorom, da bi ne bi sutra dan mi već osjetili posljedice nekog masovnijeg priliva ljudi, jer sada već imate jače kontrole u Grčkoj, imate bolju organizaciju Bugara, imate neki prvi, da kažem, odgovor na jedan broj ljudi koji bi nekako krenuo, da bi eventualni talasi tek usledili posle nekog vremena. Tako da ne bi građani trebali da očekuju da eventualno i raskršćavanje između ovih zemalja, da kažem, odustajem od ovog sporazuma, da bi to odmah dovelo do nekih posljedica po nas. Tako da to nije izvestan scenariju u smislu jednog ogromnog broja ljudi sutra kod nas. Imali bismo nekog vremena da pokušamo da se prilagodimo. Hvala, hvala na tome što ste rekli. Puno hvala na vaše vremeno i na gostovanju u ovom programu. Naša ekipa na jednoj od beogradskih pijaca, Anja Provera.